dvojica trebalo bi u starosti da budemo zajedno. U toku radio emisije Sprdnja naredni gost Marka Janjuševića i Stefana Karića bio je Lepi Mića. Mir Božiji, Hristos se rodi. Vrlo malo Božića sam proveo kod kuće. Božić je jedan od najradosnijih praznika. To je dan kad je porodica na okupu, taj dan se obeleži i proslavi. Ima raznih načina proslavljanja Božića. Proslava na selu ima draž, kad pada sneg. Bitno je imati mir, spokojstvo. Uvek treba poštovati tuđe, a gajiti svoje. Taj dan treba opraštati i da shvati da je duhovnost iznad nas, govorio je Mića. Nema tu čar, kao kad ideš kroz sneg i nosiš badnjak, dodao je Janjuš. Kod nas badnjak mora da bude veći od kuće, jer se naslanja na kuću. Miki je pričao da kod njega ima svečanost, svuda je različito. Na današnji dan treba da budemo mirni i ispoštujemo. Sara živi svoj život, daleko od kuće, bar bi Snežana i ja trebali u starosti da budemo zajedno, nastavio je Lepi Mića. Mi ti to i želimo, istakao je Stefan. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.